usłyszasz pieśmy Utajny. She's just a friend of mine. Joj, dobri pjesama. Zaboravi samo da se, što kažu, osvrnem na onaj posto Victoria Beckham. I vam isto malo pjesma sam jutros podsjeti kad se oni, znači, našli. Ma slučajno ti odeš pa čitaš neke stvari i tako dalje. Mislim, bilo na televiziji 100 puta, tako da nije ono što neko misli da je žuta naranđasta štampama. Jok, ona je takva i šta ćeš, ali eto nekad pali to kad si ti tako paglo i kad si ti kreten, onda nema šta izgubiti, šta ja znam. I što sam ti rekao, ono, suprotnost se strašno privlači. On kao fini engleski dečkić i možda najbolji fudbaler Engleske, mislim, bio je najbolji fudbaler Engleske, i onda nađeš tako neku, što kažeš, nekom bići beštijastom facom ili nešto, i onda se valjda to tako privlači. Možda i on mislio, bit će Tiger seksa, pa odo sa njom, malo mi je bići i šta ja znam. I ovaj, i kaže kad su oni upoznavali u Engleskoj, u Londonu, ne znam sad tačno gdje tačno bilo, koja je to ulica bilo, možda bude znao Željko iz Londona, kaže, došli oni, onda apropo ove pjesme, kad je bila njemu predstavljena ona Just Friend of Mine, upoznali se oni, i on sada došao i rekao njoj, kaže, znaš ko sam ja, nije bitno ovo, ono, znala je ona to, bit će i zna sve. Kaže on, mogu li dobiti tvoj fini kulturni dečkić, što kod nas u Sarajevu kažeš, izvinite, mogu li dobiti tvoj telefon, a ne, oko ba imaš ba fontele, i tako, ne može to tako upaliti, to se može upaliti samo, ne znam kod koga, kod nekog i to upali, i ja sam bio svjedok toga, što kažu witness. I ovaj, i onda je on rekao, fino, znači, gospodski, mogu li dobiti tvoj telefon, da je nazove, znaš što je ona njemu rekla? Pazi to, rekla mu je, evo ti moj telefon, ali ako me ne nazoveš, nabuću te nogom u guzove. Tako mu je rekla, možeš to misliti. To i on sam rekao. I to je bilo neka šega, mislim, on se malo nakiselo, nasmio, nije ništa komentarisao, jer jebi ga, sad mu je žena i tako, sve se to poslije, što kažu, razotkrije. I tako, možeš to misliti. I ja odmah sebe, znači, bacam u tu situaciju, kad sam živio u Sarajevu i kad mi bio pored one moje radnje, kad sam planirao da otvorim najbolju kafe slaščarnu u Sarajevu, ovaj, i da pravim, znači, da ne uzmam ljude, nego da im dajem nešto najbolje, čak i nešto besplatno, i što ja znam, to je moj bio, ne da uzmaš raju, nek da im daješ. Šta će raju uzmat? Levace uzmaju, a fine ljude poznate i tako dalje, da im nešto dadneš kad dođu na kafu, evo probajte kolač, probajte moj novi bosanski croissant i tako, znači da mu nešto daš, a ne da ga uzmaš, jer ne družiš se ti da nekog uzimaš, nek da mu dadneš. I ovaj, i pomislim, ovaj, da tako normalno dolazile bi neke osobe poznate i govorili bi, otišite ko saleta, najtanja jufka, najbolji marcipan, pišinger, austro-ugarski kolači, znači, doboš torta, saher torta i tako, sve to polu austro-ugarsko, polu francusko-talijansko i šta ja znam. I da je meni, recimo, kojim slučajem bio neki, recimo, ajmo reći, što kažu, crveni čilim u Sarajevu, i dolaze neke poznate osobe, i da neko kaže, recimo, ajmo reći, sad meni pade sad na pamet Jennifer Lopez, bez veze, čisto onako, da ona dođe u moju slaščarnu i da ja njoj kažem, ovaj, da ona mene sad pita, mogu li ja dobiti taj neki recept, ovaj, i šta ja znam, da posljemo neku priču, i da ja njoj kažem, mjesto to, mogu li dobiti tvoj telefon, pa ću ja to izdiktirat, tekstat, ovo, ono, i šta ja znam, da ja neka kažem, znaš šta, ako se ne javiš, ja ću ti dat telefon, ovako ću ti dvije krese odguzove spucate velike, i tako. E, to bi isto tako bilo. Ti neki levat mi zvuču, ba, šta hoćeš, J-Lo, jebote, reci, zovi, javljam se, probudi me, bodnoslo, i tako dalje, da ti njoj kaže, da ti dvije krese od te guzove, ako me ne nazoveš. Mislim, to bi nekako tako po meni bilo, i što ja znam. Šta su valjda, ne znaš ti nikad šta danas u svijetu upali, svašta treba probati palit, nikad ti ne znaš šta će upaliti.
jebi ga, eto tako, neko moje onako razmišljanje čisto, aj nekog dana kišavitog nikakvog, majko moja gužva, sve, što bi rekli Englezi, crowded, joj ovi Engleza, da se men njih riješi, aj men bi svanulo, men bi svaki dan svanulo, dobar, eto tako, aj pozdrav svima po svijetu.